Pomože Bog. Gde nam je Draganče? Tu sam. A, tu si. Jesi bio skoro u Jerusalimu? Posle Vaskrsa nisam. A, tako. A sad se spravim na sina. Jel da? Slava Bogu. Blagoslovit ću sine. Amin, amin. Šta je da blagoslovim sina? Neka sina blagoslovlja mene, čovječ. Dobro, eto, tako nekoliko nekih tema. Malo je neki podsjetnik, motorio sam pa da se setim. Pre neki dan, dok sam služio liturgiju u svetom oltaru, ne mogu setiti tačno baš u kom delu liturgije, ali u jednom delu sekunde tiho i perfidno i opasno priđe demon i kaže mi vrlo glasno i vrlo jasno: pa nije Hristos Bog. On je tako bio jedan veliki čovjek, izabranik Božiji. Ne može čovjek da bude Bog. Šta ti je? To je tako sugestivno, tako opasno, tako perfidno. Lepo ti priča. I vidiš zapravo, pa ti bre poveraš u sledećoj sekundi. Misliš se, pa da, kako to? Sve je to neka fantazija crkvena, nešto. Opasno. I tako ko nije čvrsto baziran, čvrsto ukorenjen u veri, u dogmatima, u svetim ocima, vrlo lako skrene u jeres. Tako su veliki jeres jerarsi, kako se to kaže, veliki je ti najveći jeretici koji su formirali zapravo jeresi u crkvi, koji su skretali i koji su degenerisali učenje crkve, oni su svi bili veoma obrazovani, što je uobičajeno, veoma razvijen intelekt, mnoga znanja, ali im je njihova uobraženost, gordost, visoko mišljenje o sebi, ispunjenost sobom, bila iznad smirenja i prihvatanja učenja crkve kako su nam prvi i najveći sveti oci ostavili, nadahnuti Duhom Svetim. Jer ta gordost, ta umišljenost, ta ubeđenost, da to što se rodilo u mom umu, da to mora da je istina, stvara i rađa te na prvom mjestu jeres u crkvi, a zatim i mnogo druga zla koje se nalaze u svetu oko nas. Znači, čovjek koji čovjek koji je zaljubljen u sebe, koji u suštini, kome sam sebi najvažniji, koji se klanja pred sobom, klanja pred svojim intelektom, on kao svoje najdraže čedo neguje, gaji, prihvata i štiti i do krvi će se boriti sa tim mislima koje su mu se rodile u glavi, a koje zbog svoje gordosti nije bio zaštićen Duhom Svetim da prepozna da to zapravo prilog vraži. I tako se on grčevito hvata tih svojih misli, tih svojih konstrukcija, toga što mu je možda na liturgiji on ubacio, da taj recimo neki doketizam, taj neki
ta su neka subordinacija, da Hristos nije to zapravo što je. Tako su sve jeresi rodile. Pneumatološke jeresi o Bogorodici, jeresi o Hristu, hristološke i tako dalje. I vrlo lako je zapravo primiti pomisao. Jer demon prepoznaje čoveka koji je samozaljubljen. I on mu ubacuje te neke konstrukcije, te neke misli koje deluju vrlo ovako duboke i revolucionarne. I on se njih drži kao nešto što u stvari karakteriše njegov život. I on misli, ako se odrekne tih misli, će se odreći svoga života i svog položaja u društvu. Tako da, a to se naravno širi posle niže od crkve, pošto crkva naravno i crkveni dogmati su nešto najuzvišenije, posle toga se širi na sve segmente društva. I tako imamo raznorazne umno, mentalno, duhovno, duševne poremećaje koje dolaze od tako bezuslovnog primanja tih pomisli. Priđe demon umu i kaže mu: ti si izabranik Boži. Evo, javila ti se Sveta Petka. Evo, ne znam, izabran si da povedeš narod u spasenje. Ti si neka vrsta reinkarnacija Isusova. To su specifične psihoze mesijanske. Da čovek će do krvi da se bori, on će doći kod mene i izneće mi sa ushićen da je on zapravo taj koji treba da napiše, recimo, novo evanđelje, ili da je dobio, ili da je on prorok, ili da je on izabrani car. Ali kad mu ja kažem da je on u užasnoj opasnosti, strašnoj opasnosti, i da je već progutao zamku Sataninu i da će pre ili kasnije završiti na psihijatriji, na teškim lekovima, on takav gnev dobio, zacrveni se ovako i kaže: ne, oče, ne znate vi. I ti vidiš po tome zapravo u kakvoj je on strašnoj zabludi, strašnom procepu. Da ne govorimo o drugim stvarima, kao što su pomisli o svojoj bezvrednosti, kako život nema smisla, kako je sve propalo, kako je najbolje ubiti se. Onda, recimo, da ga žena vara. Čak je ubeđen. Video je neke poruke. Nije baš direktno u tim porukama, ali je naslutio. I tu uopšte nema govore. Kažem: brate, pa jesi siguran ti? Uopšte neke dokaze. A nemam, oče, te dokaze na koje ti mislite, ali ja to osjećam intuitivno. Prevarila me. I tu je kraj. To su te patološke ljubomore koje su zapravo izdanak paranoje. Sumanatog poremeća mišljenja. I uopšte, bez te duhovne zrelosti, bez te duhovne obrazovanosti, bez tog duhovnog, te duhovne soli smirenja, vražija sila čini dar mar po celom čovečanstvu. Jer čovjek uopšte nema pojma da to što mu palo na pamet nije njegovo, nego da neko drugo biće, bestelesno, demonsko, duh tame, koje je bestelesno, možda primi, da priđe našem centralnom nervnom sistemu i da ne ubacuje te pomisli, on nema predstavu da to može da postoji, nego da je to njegovo. I on to prihvata. I kaže: meni je taj i taj narod neprijatelj. I da bi opstao, ja moram da ustanem protiv tog naroda i da smislim sve moguće načine kako da ih pobijem ili proteram ili prekrstim ili ne znam šta da radim s njima. I tako dolazimo do jednog krkljanca, do jedne klanice u kojoj danas živimo.
i gledajući, prateći šta se dešava u svetu, mi zapravo vidimo da se to ciklično ponavlja i da se ponovo približavamo vremenu kada se sprema veliki sukob među civilizacijama, među velikim silama, među narodima. Sprema se veliki sukob. Ne mogu da kažem odsudni. Tako su ljudi mislili kad je Napoleon kretao i kad je bio prvi svjetski rat i drugi svjetski rat i ratovi neki drugi, lokalni, da će to prerasti u ne znam šta. Tako da ne znamo ni da je ovo odsudno, da će ovo, ali se sprema veliki sukob. I ko opstaje zapravo? Ti veliki sukobi, ti veliki ratovi, ta velika stradanja, ta velika krvoprolića su zapravo, jesu oni porod greha ljudskoga, ali su s druge strane i od Boga dati za pročišćenje. Gospod na taj način, on nije stvorio ratove i krvoprolića, ali kad se već stvaraju, samim kako bih rekao, suštinom stvari dolazi do prirodne selekcije. I u takim ekstremnim situacijama, ratova, gladi, pomora, bolesti koje od toga nastaju, preživljavaju oni koji su jaki i zdravi. Samo jaki i zdravi narodi ili pojedinci preživljavaju. Oni slabi, labilni, propadaju. I to je to neko teško i, kako bih rekao, bolno, ali realno pročišćavanje. Neko će reći, ovo je neka eugenika, čovječ, ovo je neki, neki fašizam, neki nacizam, ali tako je. I mi sada gledamo, vidimo ovu zapadnu hemisferu sa zapadnom Evropom, Amerikom i Australijom i svim njihovim satelitima. Oni su vrlo spremni na sukob. Pa i ova druga strana je spremna. Nema kud. Mada oni su nešto imali baš namjeru da se sada makljaju. Ali ovi vide da gube supremaciju, prednost. I jedino što mi je ostalo, što mi uvek je bilo kec iz rukava, to je rat. I u ratu profitiraju, i u ratu su krvoločni, beskompromisni, amoralni, bez ikakvog viteštva i naravno taj način dobijaju. Jer čestit čovjek, pobožan čovjek, on je u najstrašnijim ratovima, on ima neku svoju etiku, čovječ. A ne može da pređe preko nečega, a ovaj prelazi preko svega. I kaže, dođi, brate, da porazgovaramo, da se dogovorimo o primirju, tu i tu. I on dođe i ovaj gubi. A kaže, dođi bez oružja, evo ja ću biti bez oružja. Ovaj naravno sačuva oružje i tako je, recimo, odletala glava Svetom Jovanu Vladimiru, kad je bio pozvan u Bugarsku. Dođi, kaže, brate, na veru. Mi smo hrišćani, jeste da naša dva naroda ratuju, ali evo ja te pozivam na veru, da dođeš bez oružja. I Sveti Jovan Vladimir, hrišćanin čovjek, on nema uopšte fail u glavi da neko to možda izneveri. Što ima ti kojima to ovako. I on dođe i odseka mu glavu. Tako i danas. Ali na duge staze, u takvim sukobima, preživljavaju samo snažni i zdravi. I na prvom mjestu oni koji imaju smisao života, a to je vera u živoga Boga i u Carstvo nebesko. I u pravdu Božiju. I kad ti pogledaš tu zapadnu hemisferu, danas je tamo glavna agenda
homoseksualizam, transgenderizam, promjena pola, razno razna ludila. Od malena do starena. I zamisli ti jednu vojsku sastavljenu od dobrog broja homoseksualaca, lezbijki, ljudi, žena koji su promijenili pol, koji čak nisu ni promijenili pol. Znate što, pred neki dan sam čuo, došao mi jedan roditelj iz jedne evropske zemlje, zapadne, i kaže, oče, ja ne znam više što, barem da je homoseksualac, čovječe. Pa da znam na čemu sam. Nego je muško, ima devojku, a kaže da je žena. Kaže, molim te, obraćaj mi se kao ženi i sebi je nadenuo drugo žensko ime. Ali ima devojku i nije promenio pol i smatra da nije homoseksualac. Znači, to sad već ima, ide u potpuno jedno blesavilo do tri bola. I sad zamisli ti, a poznato je, da ti ljudi, mučenici, nesretni, bolesni, su vrlo labilni, plahovite prirode, veoma skloni strahovima, neraspoloženju, kako se zove depresija, anksioznosti, raznoraznim umišljajima. I oni u takvim situacijama se potpuno blokiraju, prestrave i povuku se u sebe i nastradaju. Ovi drugi narodi, koji su možda malo i primitivniji, divljiji, on je zdrav čovječ. I on će u toj situaciji da preživi, ješće korenje. I kada zafijuču granate, on će reći, Bože pomozi, ili šta god, naviko je, zdrav je. Tako da, ljudi, vratite se u normalu. Nemo slušate raznorazne političare i raznorazne soljače pameti koje vam pričaju da je dobro promeniti pol i tako dalje, tako dalje. Jer kad dođe stani pani, nećeš imati snage. Propašćeš. A ne treba niko da propadne. Tako da, bit će to i komično i tragično. I to zdravlje je jedino koje nas održava, a to je vera u Boga i odatle proističe taj zdrav moral i zdrava etika. I kada si u najstrašnijem ratu, najstrašnijem sukobu, kada zarobiš čoveka, nećeš ga mučiti. Nećeš ga peći, seći, šutirati. Evo, nedavne su vesti da Izraelci tamo prolivaju krv, onoliko kaljaju svoj holokaust, kaljaju svoju žrtvu, svoje stradanje i snimljeni su izraelski vojnici na nekoj zgradi tamo negde u Gazi gde je pogodila bomba, mrtvi Arapi, ovi Palestinci, tu po krovu, a oni šutiraju. Znači, šutiraju mrtve da bi pali dole, da bi ih ovi pokupili. To se sve vidi. Pre neki dan čitam Sveto evanđelje i pročitam u petoj glavi po Luci, to nije današnje evanđelje je bilo u nedelji pre vozdrženja časnog krsta, ali eto čitam koje meni je bilo po redu i kaže, uđe Hristos u jednu lađu koja bješe Simonova i zamoli ga da odmakne malo od obale i sjede i učaše narod iz lađe. A kad presta govoriti, reče Simonu, hajde na dubinu i bacite mreže svoje za lov. A odgovarajući Simon Petar, jel da znate ko je Simon, apostol Petar,
Kaže, učitelju, svo noć smo se trudili, ništa ne uhvati smo, ali na tvoju reč bacit ću mrežu. I učinivši to, uloviše veliko mnoštvo riba, te im se mreže počete cijepati. Počeše. I dadoše znak društvo koja biješe na drugoj lađi da dođe da im pomognu, i dođeše i napuniše obe lađe tako da se one potapahu. A kad vide Simon Petar pripade kolenima Isusovim govoreći, iziđi od mene, Gospode, ja sam čovjek grešan, to je malo nezgodan prevod, nije iziđi od mene, nego nemoj, Gospode, što si meni došao, ja sam čovjek grešan, jer za prepašćenje, obuze njega, sve koje bijahu s njim, zbog lova ribe što uhvatiše. A tako isto Jakova, Jovana, sinove Zevedejeve koji bijahu drugovi Simonovi, i reče Isus Simonu, ne boj se, sad ćeš ljude loviti. I kaže, izvukavši obe lađe na zemlju, ostaviše sve i otiduše za njim. Mislite vi, siromašni ribar, kojima je jedina spas, preživljavanje riba, koji ništa nisu lovili celu noć. I on kaže, ajde. I on svojom božanskom moći, on dade neki znak ribama koje pohrliše, kako on kaže, jer on vlada celom tvorevinom. Kako vlada galaksijama i nebeskom mehanikom, tako vlada životinjama, ribama, tako vlada i virusima, tako vlada neživom tvorevinom. Sve što on kaže, to biva. I ribe beslovesne odjednom nahrupiše čoveče i napuniše da se pocepaju i da se lađe, da se potopaju, i kaže, sve ostaviše, shvativši gde je sila, i gde je dragocenost, i gde je ono što je najvažnije, a to je u Carstvu Nebeskom, koje u njemu videše, i kaže, ostaviše sve. Kako je to veličanstveno? Tako i mi koji krenusmo ovim putem, i ja, loveći po onom Njujorku, ne znam ni šta sam lovio, čovječe. Neke pare, neki položaj, prijatelje, veze, važne ličnosti, žene, ženu za brak. Ma kak je za brak? I onda, okusivši njegovu ljubav, ja ostavih sve. Kao ti ribari. I kao svaka ljudska duša, nije bitno da li je u monaštvu ili je u svetu, ona ostavlja sve u smislu bivšeg života, poroka, greha, smrada, lažnih vrednosti. On to sve ostavlja i kreće za Hristom. Naravno, sačuvat će stan, kuću, platu, mislim, od toga se živi, naravno. I mi ovdje živimo udobno, blago meni. Imamo svega. Nismo neki siromasi, ali imamo i neke razne vrste sirova. Da? Sireva, kako se kaže. Ali su večne vrednosti na prvom mjestu. Tako da ta neopisiva sila Božija koja tako vlada tvorevinom i posle tog jata riba koje ja vidim, koje nekim neobičnim duhovnim elektricitetom samo biva usmerena na te mreže. Njegovom mišlju, njegovim pokretom njegovog božanskog uma. I pre neki dan, tu se vraćam sa večere, još je onako dan, i tu iznad s desne strane, u vazduhu, iznad ovih biljaka, ogromno jato, roj u stvari, neki mušice, ali baš veliki, nekoliko hiljada ih ima, ko zna koliko ih ima. I oni se komešaju, vode ljubav, vole se, prosto zajednica.
Ne mora, svaki, ne mora da se misli kad se kaže vodi ljubav samo da je to onaj neki odnos. Prosto ljudske zajednice, odnos među ljudima treba bude vođenje ljubavi. Mi ovde sad vodimo ljubav. Mi se volimo. Ako se ne volimo, šta ćemo ovde? Tako i te mušice. Male. Smešne. I one tu nisu se raspršile, nego su u tom jatu, u tom roju. I ovako se komešaju i ko zna kakav elektricitet, ko zna kakve oni imaju tu neke svoje informacije, neki svoj govor. Po čemu to ja zaključujem? Komešaju se, ovako sve, i odjednom, svi, na jednu stranu, pa onda opet se komešaju, pa onda, hop, svi, znači, svi do jednoga, pazi, nekoliko hiljada njih ima. Kako je to moguće, čoveče? Nije jedan po jedan, nego ovako, svi hiljadu, na jednu stranu, pa se tu komešaju, pa svih nekoliko hiljada na drugu stranu. Kakve su to tanane neke komunikacije među njima? Mi mislimo da smo mi nešto pametni. Mislimo da mi znamo nešto. Imamo internet. A te male mušice, čoveče, ovako. Pa mi među sobom nismo tako komunikativni. Mi među sobom nismo tako efikasni. Da u deliću sekunde, nego nam treba jedan da nas povede, pa jedan neće, drugi hoće. Pa tu, a oni ovako. Zato što slušaju Boga, a mi ga ne slušamo. Slušaju tačno šta im tanano govori Duh Sveti. I savršeno funkcionišu. Ne idu ko psihijatra. Ne skaču sa Brankovog mosta. Super im je. Dobro, žive tu jednu sezonu, kakve veze ima. Njihov duh se utapa u opšti duh. I ponovo će se roditi i ponovo će tako savršeno funkcionisati. Opet s druge strane, to je kad se sluša Bog. Mušice zaista bolje slušaju Boga nego mi. Jer mi da ga tako slušamo, mi bi imali neverovatne moći što su svetitelji zadobijali. A to nije ništa čudno. To je prosto normalno. Da čovjek ima te moći. Kada sluša Boga. Recimo, ovdje se pojavilo neko pseto pri izvesnog vremena, simpatičan, blesavi, Kerić. Ali dosadan. Laje noću. A mi noću ovdje se molimo Boga. Imamo neke mačke. I on se mačke potara na bor gore. I kaže mi, brato, daj uzmi ovo kuće, čovječe. Stavi ga auto i vozi ga negde na godišnji odmor. Hoću. I odvezo ga on tamo negde na kraj Paštrića. Sutra dan. Evo njega tu. Maša repa. To je rekao čoveče. Pa mi smo te odvezo. Pa jest. Kažem, daj čoveče, odvedi ga negde dalje. Prođi Vrujice pa tamo još negde. Odvede on. Op, evo ga on ponovno. Pa rekao, kako čoveče? Bio je zatvoren u kolima, nije gledao kroz prozor. Rekao, daj, vodi ga u Ljig i tamo nekde skreni. Kreni prema Gornjim Milanovcu, čoveč. Kroz jedan dan, evo ga, pas ponovno. Tu. Pa da. Nema, nepogrešivo. Zato što sluša Boga, on sluša Duha Svetoga, on sluša prirodne darove koje ima. Ne razmišlja on kako će, ne znam, koliko keruša da sredi ili koliko će da nakupi hrane pa da ima, a da drugi kerovi nemaju. Nego on, kako mu prirodna energija govori, i on je pogrešivo. A mi lutamo. Okreneš se dva puta, više ne znaš da se nalaziš. A čovek je izgubio zapravo to čulo za orijentaciju. Svaki čovek koji aktivno i delatno živi kao pravoslavni hrišćanin, i to na duge staze,
njemu vremenom zapravo uopšte nije potrebno da on sad nešto posebno priča sa nekim duhovnikom, sa nekim psihologom, sa nekim guruom, sa nekim life coachom, sa nekim psihijatrom. Nema potrebe. Jer njega Duh Sveti upućuje. Može jednom u 2-3 godine ili u godinu, ili sve jedno, sa nekim iskušnijim duhovnikom, tako malo nekim, ali on nije pogubljen. Ali mi, ne slušajući Boga, mi smo se pogubili. I za svaku sitnicu, jao, oče, kako ovo, kako ono, ma dobro, okej, okay, ja ću reći, ali pa nije to cilj. Cilj je ti Duhom Svetim prepoznaš situaciju u kojoj se nalaziš. Pa dođi, popričat ćemo. Možda o 10 stvarima. Ali ne o panici u kojoj se nalaziš. Jer smo izgubili čulo za orijentaciju u životu. I na kraju moram ja opet da malo tako trujem i pametujem. Znači moram da prozovem, nadam se mi on neće oprostiti, da mi neće zanemeriti, a to je moj prijatelj i brat u Hristu, Nenad Jezdić. Poznati glumac, poznati dramski umetnik i njegova supruga Sara, koju sam ja upoznao u Dečanima. Oni su tamo dolazili kao mladi, kao tada su se zabavljali, tu su se lepo i venčali. Tu je bio i Nešin prijatelj Rastko Lupulović. Oni su bili dva najperspektivnija mlada glumca u to vreme. Rastko je ostao u manastiru i postao monah Hilarion, a danas, slava Bogu, i episkop. Znači, velika stvar, jedan fini, kulturan, obrazovan, poliglota, monah i sada i episkop, jedna izuzetno fina, tanana, plemenita duša, umetnik, a Neša je odlučio da u braku nađe Hrista. I tamo na jednom mestu on kaže, kad je tu u Dečanima, ja sam tad bio dečanski monah, kaže, kad sam rekao da na tom venčanju, rekao sebi, e sad daj sve od sebe, da to da bude od sada do kraja blagočestivo i onako kako zapoveda i Bog i kako zapovede ljudi. I tako jest. Imamo mi tih naših super popularnih ljudi i brakova. Poredit ću dva ta čoveka, naša Srbina. Jedan je hiperpoznat u celom svetu, drugi hiperpoznat u Srbiji. Jedan je sportista, drugi je glumac. Oboje imaju žene, oboje imaju decu. Svi smo mi naravno različiti, ali Jezdinu ženu nikad niko nije nigde video, niti je čuo, niti ona daje neke seminare o vaspitanju dece, niti ona probije uši o tome kako treba vaspitavati decu i kako treba dovoditi raznorazne guruje i psihijatre, psihologe, koučove, new agere, da nama Kanađani, Nemci, Indusi, raznorazni Jevreji uče našu pravoslavnu dečicu, odnosno naše roditelje, kako se vaspitava naša pravoslavna deca. Kao da smo mi neki primitivni divljaci, pa da ne znamo kako se vaspitavaju deca. I suprotno tog drugog hiperpoznatog čoveka, ovih dana organizuje u Sloveniji, jadnoj Sloveniji, kod jadnih Slovenaca koji ne znaju više ni da li su Slovenci, da li su Nemci, da li su Slaveni, da li su Germani, Bog te pita više šta je. E sada ona se setila da njima ona, jel da, objasni kako se vaspitavaju deca, pa dovodi nekog Gordona, Gordon Neufeld, čuveni psiholog koji vrlo dobro zna kako se vaspitavaju deca.
A onda, vjerojatno će posle toga da ide u Sarajevo, pa u Zagreb mislim da neće moći. Mislim da su Hrvati mnogo mudriji i namazaniji i ne daju oni mnogo da se njima tamo nekome šetari, pogotovo neka Srpkinja tamo, mislim, da se razumem. Oni drža svoje tradicije i tu su svakim čast. Ali Sarajevo, oni bi voljeli da budu zapad nekako, jedva, neko kako bi mogli, tako da će vjerojatno primiti. A Beograd, to je već jedna papazjanija do bola, tamo sve može. Nedavno je bio neki Gabor, jel da, u onoj dvorani bivše doma sindikata, ne znam kako se sad zove, i on tako nešto učina kako se, a čovjek iz Kanade. A ovaj Neufeld, rekao bi da je neki German, pretpostavljam da je Nemačka, možda Švajcarska, ali tu je neka zapadna Evropa. A Nešina, jezdina žena, ona ne priča. Nema ona potreba da nešto sad ide da... Vidio, nemam ništa protiv, da ti vaspitavaš svoje dete kako hoćeš. Ali da to namećaš drugima. Da ti učiš svoje dete, treba meditira. Treba se klanja suncu. Da, ne znam, jel da, da se osvešćuje. E, to nije u redu. To nije u redu. Pogotovo ako nisi siguran. Jel to se na duge staze tek prije... otkriva kakvi su rezultati, kakvi su posljedice. I jezdina je rodila blago meni 4 komada. Hvala Bogu. Ona brine o njima. I ne soli pamet okolo kako se deca vaspitavaju. Ona, brate, zna kako njena baba vaspitavala, kako njena prababa vaspitavala. Zna da dete odvede se pričesti, se pomoli Bogu, da se posti sredom i petkom i da se, brate, radi. I da se super. I na taj način, ona na najbolji mogući način propoveda kako se da se vaspitavaju. I ona se uopšte ne busa u to što je rodila četvoro. Ona je čak sa blagim osjećanjem krivice što nije više rodila. Čitao sam negde, naša kraljica Marija Karađorđević, Rumunka, pravoslavna naša, posle je prihvatila Srbiju i srpski narod kao svoj, žena, nažalost, postradalog Aleksandra Karađorđevića, ona je, negde sam čitao nekom intervju, da žali što je rodila samo troje. Nažalost, ubiša je muž. Nekada, u neka zdravija, normalnija vremena, kad su žene rađale po 7, 8, 6, 5, 9, 10, kad rodiš jedno ili dvoje, to se smatralo za neko, nešto nije u redu. Dvoje. Još kad imaš bogatstvo. Pa ljudi su rađali po petoro, šestoro, pa su toliko još i usvajali. A mi rodili smo dvoje, pa sad trubimo celom svetu kako mi znamo šta je to vaspitanje dece. Rodi, brate. Ako ne možeš, to je druga stvar. Prihvatam. Rodila žena jedno, Bog nije dao više, ali ako možeš, a nećeš, zbog toga što hoćeš da imaš pločice na pleksusu i da lepo izgledaš, to onda nije okej. Tako da, vaspitanje dece. Vrlo dobro znamo šta je to. Kad smo pravoslavni hrišćani, kad smo tradicionalni, kad smo zdravi i normalni, i ta deca su zdrava i normalna. Nažalost, dolaze te neka nova učenja koja degenerišu našu decu. I sad ja ne znam otkud njoj ideja da taj neki Neufeld ili neki taj Gabor može zaista na pravi način da vaspita to deca. Zašto? Čime to potkrepljuje? Evo, čime? Danas na zapadu se deca uče da sa već 4, 5, 6, 7 godina mogu da odluče promene pol.
devojčica od 7 godina, ili čak 4 ili 5, neko ludilo, može da istripuje da ona hoće bude dečak. I roditelji ne mogu ništa da kažu. Ako kažu, ozbiljne kazne, možda je u zatvor. Jer dete ima svoju slobodu. Onda isto tako deca se uče da je to sasvim normalno da masturbiraju, to se uči na na seksualnom vaspitanju, imaju čak filmovi gde se to pokazuje, da ne bi dete razmišljalo kako se to radi, nego da lepo vidi kako se to radi. Pa onda da je to sasvim normalno, se da dečaka ljube, sve devojčice da se ljube, se drže za ruke, ali ne u onom smislu kao drugarice, nego u onom nenormalnom smislu. Jer kažu oni, čak i ako oni neće da budu gej kad porastu, ne, ali da znaju kako je to. I tako dalje, i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Prema tome, ti ljudi koji dolaze sa zapada, oni tako vaspitavaju decu. I oni će tako nešto i našoj deci prenositi. Mene živo zanima da li bi ona, za koju baš ne znam, a njen muž, koji deluje ovako, da kažemo, jedan Srben, da ovako, u suštini, ok, lik, da li bi njemu bilo sve jedno da mu dođe sinčina i da kaže, tata, pa ja bi da postanem žena. Da mi ti lepo daš, pa da to, da ja to lepo izvršim operaciju. Ne znam baš da li bi on bio tako srećan i da li bi rekao ženi, e, ženo, hvala ti, super, što si je tako lepo vaspitao i vaspitala. Ili recimo da joj dođe, da mu dođe ćerka i da kaže, tata, ovo je moja devojka. Da li bi i ona, čoveč, posle svog tog new age-a i tog ludila, rekla, pa dobro, sine, pa to je okej. I da vidimo, kao što imamo prilike, vidimo recimo Nemačku, skoro gledao, ne znam kako bi to nazvao, dva muškarca se uzimaju. Da kažem, venčanje nije venčanje, jer venčanje je u crkvi, kad se ovenčaju. Da kažem da se oženio, nije se ni oženio čovječ, nema žena. Da se omužio. Pa to valjda oni znaju jedine. Znači, to je bilo neko omuženje. I mi sad to pratimo i tu su tata i mama, neki Hans i neka Frida i oni su Bog zna kako srećni, jel da, eto, hvala ti Bože, pa će oni lepo da usvoje nešto. I to ludilo, ta boleščura. Ja verujem da ona u suštini misli, ne misli na to. Ona, verovatno, ni ne verujem da bi ona to volela da se uvede kod nas. Ali to tako ispod žita ide kad se s njima tamo bakćeš. Prema tome, lepo da mi koji smo u svetu, odnosno vi koji ste u svetu, lepo da rađamo decu. Ljudima u svetu je najveće blago deca. Mnogo bi bilo bolje da je ona Slovencima odvela da im govori o vaspitanju dece, recimo, oca Rafaela Boljevića. On bi i tekako lepo umeo da kaže kako se deca vaspitavaju. Pa sad ako će ona kaže, pa čekaj, on ne kaže da nema decu, dobro, evo, recimo, otac Gojko Perović. On ima, ja mislim, petoro, ako ne i šestoro. Ko će lepše sveštenik pravoslavni koji služi liturgiju, beskrvnu žrtvu prinosi, a plus mu žena rodila petoro ili šestoro? Pa ja sam siguran da bi on tog Neufelda bolje govorio. Eno ga u Beogradu na Topčevskom groblju, crkva Svetog Spiridona. 11. Koliko, 11? 11. Otac Vasilije, duhovno čedo divnog i svetog oca Dejana Dejanovića. 11, čovječ. Pa ko može bolje od njega i njegove žene da govori o vaspitanju dece? Otac Dragan u Subotici isto 10. Kako? Otac Dragan iz Subotice. Rođeni brat našeg patrijarha? Osmoro, čoveč. Sestra Petoro. Trinaestoro. O čemu mi pričamo? Što su nama potrebe? Ma nemam ništa protiv. Neka taj Neufeld
Obučava Nemice kako da ne treba nas. Ili neki Gabor. Mi, hvala Bogu, imamo barem 1000 godina iza nas tradicije. A neki kažu i mnogo više. Prema tome, da se ne igramo sa vatrom, da se ne igramo sa onim što nam je najvrednije, a to su naša deca. I to je budućnost našeg naroda. Tako da, tražim oproštaj, pošto znam da Sara ne voli da se petlja u javnosti, sad sam je pomenuo, ali samo kao jedan izuzetan vrlinski primjer, a o jezdi da ne pričam, on je čovjek sazreo, jednog vrlo zrelog čoveka, taj bi mogao da bude i poslanik, taj bi mogao da bude i ministar, on bi komotno mogao da bude ministar jednog dana kulture ili bilo čega, taj bi mogao se... To su zreli, ozbiljni ljudi, on kroz... Neću ga ofiramo, što da ne? Čovjek liturgijski živi. Jer ti kad si u duhu svetome, svaki čovjek ima neki dar od živoga Boga. Svaki čovjek ima dar, makar da lepo čisti ulice ili da kuva, ili da bude matematičar, fizičar, sportista. On kada je delatni, aktivni pravoslavni hrišćanin, njemu se ti darovi multipliciraju. Znači, on maksimum postiže. A u suprotnom slučaju to ostane neostvareno. Pa čak i neki put i zakržljalo. Tako da, to su primjeri koje mi moramo da pratimo i da ih postavljamo na ozbiljne položaje u ovom društvu. A ne neke new age likove koji tu posle otvaraju neke hramove, pa da sveštenici u toj eparhiji ne znaju šta radi, čupaju kosu. Tako da, želim svima, i oni koji su u zabludi, da dođu k sebi, a i onima koji su na pravom putu, da budu još snažniji u tome i da nam Bog svima da snage da zadobijemo zdravlje duhovno na prvom mestu i da se svi zajedno nađemo u Carstvu nebeskome. Da proslavimo Oca, Sina, Svetog Duha, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Amin.